crna, bela i pomalo crvene, crteži, fotografije, objekti, instalacije i videoradovi. Izložba Paradigma doma, novo mesto pripadanja, povod za razgovor sa umetnicom Vesnom Perunović. Vesna, dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Kako ste se opredelili da počnete da radite i u drugim medijima, osim u mediju klasične slike, jer ste to i diplomirali, magistrirali i kao mlada umetnica ste prvenstveno slike radili? To je vezano naravno za moju biografiju. Ja sam 1988. napustila zemlju sa svojom mladom porodicom i godinu pre toga sam magistrirala na Fakultetu likovnih umetnosti. U prvom tom nekom periodu kad sam se nastanila u Kanadi, ja sam krenula da radim slike, znači nastavila sam tu neku praksu. Međutim, te slike nisu na neki način ispoljavale ono što sam ja, ono kroz što sam ja prolazila u tom trenutku, ono što sam doživljavala u toj novoj zemlji. I na neki način su počele da mi se otvaraju nove ideje. U stvari, krenula sam da eksperimentišem sa objektima koji su bili u mom nekom bliskom okruženju. To su neki kućni predmeti. I tako sam krenula da eksperimentišem i da stvaram te nove neke forme koje naravno su kao da potpuno se to desilo intuitivno i organski. Ja nisam to odlučila svesno u stvari, ali je to nešto što me pozvalo da krenem tu eksperimentisanje i da krenem u te neke nove medije. A da li i dalje radite slike povremeno? Naravno, od slika nisam odustala, njima se stalno vraćam, ali one naravno menjaju svoju formu i menjaju svoj sadržaj i konceptualno su drugačije. Opet nekako one komuniciraju s tim kontekstom koji je mene sad zanima i ono što je nekako tema moje prakse u ovom trenutku, ali i dalje su tu prisutne, da. I koliko to izmeštanje iz jedne u drugu zemlju, preseljenje, dakle, nešto što se tiče vašeg ličnog, privatnog života, utiče posle na dela koja stvarate? Pa, utiče vrlo, zato što je moja praksa je vrlo orijentisana prema onome što ja doživljam, prema mojim iskustvima, bazira se na nekim mojim iskustvima i ona je neka, u stvari, kad pogledam ovako šire, poetsko razmišljanje u odnosu na sve te teme koje me zanimaju, ali se vrlo oslanja na te neke lične doživlje, na te neka lična iskustva kroz koje ja prolazim. Tako da su teme koje ova izložba i problematizuje su u stvari teme koje su prisutne u mom nekom životu. To su tema šta je dom, odlazak iz zemlje, neki pokušaj adaptacije, asimilacije, ta neko kulturno izmeštanje koje je vrlo dramatično za svakoga ko ode iz svoje zemlje. Za mene takođe je bilo vrlo dramatično. Ja nisam u početku znala ni engleski tako dobro. Tako da je to jedan isto pronalaženje nekog novog tog identiteta koji ima relaciju prema tom društvu u kome se nalazite, u tom nekom novom okruženju. To je sve nešto što je bitno i što je u stvari jedna borba. Jedna borba da se negde prvo da nađete svoje mesto u tom novom okruženju, a drugo je da uspete na neki način. Ja kao umetnik naravno želim da radim svoj posao koji obožavam i želim da imam tu praksu sve vreme i to je u stvari borba da nekako dokažete sebe i na toj nekoj novoj sceni. Vaša izložba Paradigma doma, novo mesto pripadanja, u legatu Milice Zorić i Rodoljuba Čolakovića, nije zasnovana samo na ličnom iskustvu, dakle, postoji širi univerzalni kontekst. Da li tamo gde sada živite, većinski u Kanadi, više pratite vesti o imigrantima, da li ste možda neke od njih intervjuisali? Hoću da pitam koliko dokumentarno, to jest realno, ulazi u ono što će biti vaša instalacija, na primjer.
ja se ne bavim tim dokumentarnim delom. Ja mislim, sam, što kažu, politički džanki, ono, volim vesti, volim politiku da pratim i slušam i konstantno sam u tome. I migrantsko iskustvo je meni vrlo blisko, to je nešto što sam ja doživela, ali ovo su sad neka druga pomeranja, ovo su masovne migracije, znači masovni egzodus stanovništva koji je zaista pogađa celu planetu i globalno nas dotiče negde. Tako da, ta tema ulazi znači, iz nekog lične perspektive, iz neke univerzalne perspektive ulazi u taj fokus koji ja imam u svom radu. Kanada je naravno vrlo, kako da kažem, aktivna u svim tim procesima. Ona ima uvek svoj neki način na kako na to reaguje. Kanađani su u trenutku kad su počele te masovne krize, znači 2016. godine, bili vrlo otvoreni da prime migrante. Čak je bilo i puno porodice koje su prisvojile migrante, čak čitave migrantske porodice. Tako da je to jedan specijalan doživljaj. Ja mislim, prosto je ta empatija koju to društvo ima prema migrantima, je to zemlja i migranata. Da ne zaboravimo to da su svi od negde došli. Postoji velika velika empatija i saosećanje prema tim ljudima. I to je jedna strana stvari. Naravno, ovde smo isto takođe na ovim terenima mogli da vidimo uživo, da kažem, migrantsku krizu i tim povodom balkansku rutu koja se formirala u tom nekom trenutku. I taj osjećaj migracije, mislim, to su ljudi mogli ovde isto da osete na ovim prostorima. Tako da su sve te neke stvari koje utiču na moj rad i kojima se ja bavim. Ja se ne bavim samo ličnim jer me zanima ceo svet i gde živim. Naravno. Pomenuli ste u jednom trenutku predmete za svakodnevnu upotrebu na kojima intervenišete i oni postaju deo vaših instalacija, odnosno umetničkih radova. Koliko su ti predmeti u stvari povezani sa arhetipovima? Naprimer, govorimo o kolevci ili o dušeku ili o čajniku. Koliko u stvari izazovu emociju kod publike? Da li ste nekad posmatrali reakcije ili vam je neko iz publike komentarisao? Ovi svi predmeti koji su na izložbi su jako pažljivo, naravno, odabrani. Mi svi imamo puno asocijacije koje nas vezuju za taj pojam doma, šta je dom. I to su isto tako puno emocija koje su vezane za naše odrastanje, detinjstvo, roditelje, za tu neku kuću koja je ušuškana, gde se osjećamo sigurno. I to je, i ti predmeti koji ja koristim u svojim instalacijama su negde, kako kažem, sećanje na neko detinjstvo, neki proživljeni taj prvi period života. I to su isto arhetipski predmeti, jer svi mi koristimo te predmete, imamo neko iskustvo tih predmeta, kao što je čajnik, krevet je naravno arhetipski predmet broj jedan, jer tu se rađamo, tu provodimo veliku većinu svog života, tu i umiremo. Znači, to je jedan simbol našeg nekog životnog putovanja. Tako da predmeti, zato je i rad univerzalan, jer nekako dotiče ljude na tom nekom osnovnom nivou.
pratite rad naše gošće i koje bi bile njegove osnovne karakteristike? Ono što je od početka mene fasciniralo kad sam se upoznao sa Vesninim radom jeste taj jedan svedeni likovni vizualni jezik. I ja sam to sad negde onako razmišljajući o njenom radu shvatio to kao svojevrsnu poetsku strategiju zapravo koju Vesna primenjuje u toj jednoj redukciji, minimalizmu koji se tiče i samog izbora boja koji vrlo često koriste svojim radovima pa do vrlo pažljivog izbora predmeta, materijala sa kojima radi, do vrlo jednostavnih performativnih gestova koje primenjuju svojim performansima, video performansima i takođe jednog vrlo brižljivog odabira, da kažemo, nekakvih motiva koji će biti centralni za njene radove, a koji će pre svega biti nekakve ono, arhetipske predstave, slike u najširem njihovom značenju. Što mislim da u finalnom utisku Vesnin rad pozicionira u jednoj vrlo, da kažem, onako direktnijoj komunikaciji sa samim posmatračem. Vesna je, ono što je jako zanimljivo, jeste da druga polovina 80-ih, od njene magistarske izložbe, koja je bila, ako se ne varam, 86. godine, Vesna je u tom trenutku u mediju klasične slike, da tako kažemo. Ona će kasnije 90. godina, pre svega, da kažemo, negde inicirana tim svojim ličnim imigrantskim iskustvom i, da kažemo, uvođenjem nekih novih tema i pitanja koje počinju da je okupiraju njenom radu, zapravo privremeno napustiti taj medij. I krenuće jedno, da kažemo, kontinuirano istraživanje koje evo traje do dan danas, da kažemo, tih nekih značinskih potencijala samog materijala i njihove sposobnosti, transformativnosti, njihove snage da prenesu određeno emotivno stanje, proces ili kako god već. To Vesna radi vrlo, da kažemo, vešto, precizno, tačno. Opet ponavljam, u tom nekakvom odabiru materijala sa kojima želi da uhvati neku ili određenu emociju ili neko psihološko stanje ili kako god već. Pa tako su tu vrlo često materijali koji su u nekakvim, da kažemo, sukobima ili nekakvom dijalogu mekog, čvrstog, fleksibilnog. Evo sad imamo primjer te kuće egzila koja je predstavljena po prvi put, da kažemo, izvan galerijskog prostora, znači u eksterijeru. Taj moment te, da kažemo, kuće koja je napravljena od jedne metalne konstrukcije, ali su zidovi elastični, zapravo napravljeno tog materijala elastiša i taj sam moment da vi možete da prođete kroz te zidove i kada se nađete u toj kući da opet imate jednu drugu situaciju koja je... Pretpostavljam da je ta kuća u stvari ostavlja najveći utisak na posetioce izložbe, da nekako reaguju najočiglednije na kuću. Da, to je jedan arhetipski prikaz kuće, znači jedna neka osnovna forma koju možete da vidite u dečijim crtežima i to je nešto prema čime svi mi imamo relaciju. Znači to je odmah jedan direktan uvod u temu izložbe. A također samo da dodam ovo što je Miroslav rekao, to je tu postao bitan element vetra u ovom u ovoj postavci jer je lastiž je fleksibilan i on se pomera i na vetru prosto ta kuća treperi, što nismo nikad imali to iskustvo. I vama je u stvari veoma važna interakcija vašeg rada sa publikom. Apsolutno je krucijalno važno, da. Koji je rad na vas ostavio najjači utisak? Za mene je najupečatljiviji pokretni spomenik, odnosno madrac, koji u zavisnosti od toga da li se u video radu nosi kroz Njujork ili je na fotografiji u nekom drugom prostoru, prosto u novom kontekstu dobija nova značenja. Apsolutno, to se potpuno u pravu. Sam taj moment, taj rad koji je nastao tokom rezidencije u Njujorku, sam taj moment madraca koji se nosi, Vesna koji zapravo čiji je lik nekako da sakriven i ne vidite osim tih ruku, ali i prostore, zapravo lokacije koje je birala u Njujorku od 5. avenije, Wall Streeta, Brooklynskog mosta. Taj moment video, pošto smo predstavili i niz fotografija, ali i video koji je tom prilikom urađen, taj moment da Vesna nosi zapravo taj madrac na leđima, onako sad u nekakvom asocijativnom spektru može da navede na različite, da kažemo, promišljanja od tog momenta šta taj madrac predstavlja u nekakvom fizičkom smislu, nekakvog spokoja, mira, sna ili opet nekakvog tereta koji se nosi, pa možemo čak i nekog religijskog momenta sa tim krstom tog nekog bremena koje se nosi sa sobom. Što se tiče nekog omiljenog rada, ima ih više, ali zapravo meni su se nekako najviše izdvojila dva rada, to je arhiva
beznačajnih gubitaka i drugi rad je od skloništa do skloništa, tako smo ga preveli u pitanju originalno Shifting Shelter. Zapravo, to su dva, da kažemo, najrecentnija rada koje smo predstavili na ovoj izložbi. Shifting Shelter, da kažem, sada u nekakvom punom formatu. On je bio već do sada na nekoliko izložbi ovde prikazan ili u nekim manjim fragmentima, jer mi ta dva rada zapravo prave jedan jako dobar odnos. S jedne strane je, da kažemo, instalacija crteža. U ovom priliku smo ih prikazali negde oko, predstavili negde oko 300 komada, gde su zapravo nekakvo svoje vrsni vesnini vizualni dnevnici ili, da kažemo, nekakve beleške tih materijalnih tragova svakodnevice i naših svakodnevnih egzistencija. A s druge strane, opet imamo instalaciju koja je, da kažemo, nekakav rasformirani dom koji čini, da kažemo, onako jedan klambur različitih predmeta najčešće vezanih za sam intimni prostor doma. Miroslave, živite ovde i pratite našu scenu. Vesna živi u drugoj zemlji odavde. Da li ono što Vesna radi ima neku vezu sa našom scenom? Da li je ona poetički bliska našim aktuelnim, savremenim umetnicima? I tekako da jeste, naravno, naravno. Čak i konkretnije neke, ja mislim da je bila jedna izložba, ako se ne varam, to je bilo, podsjetit će me Vesna, u likovnoj galeriji KCB-a Tri boje crveno, ako se ne varam, da su bili predstavljeni radovi Olivere Parlić i Božice Rađenović, da su, one su jako, da kažem, negde bliske, da, u senzibilitetima. Su ono sa crvenim čarapama. Da, mislim, kako da kažem, tu su dosta slični, bliske su im prakse zapravo, tako da Vesni rad ima jako dobru recepciju ovde. Vesna, vi povremeno izlažete u Beogradu, u Novom Sadu, bili ste na nekim likovnim kolonijama ovde kod nas u Srbiji. Znači, iz toga možemo da zaključimo da vam je važno da nama ovde, odakle ste potekli, pokažete šta ste uradili. Zašto je vama to važno? Ja ovde jako puno u stvari izlažem i vrlo sam često prisutna i provodim recimo od 2-3 meseca do 4-5 meseci godišnje, tako da sada smatram Srbiju i Beograd još jednim mojim mestom nekog stalnijeg boravka, da tako kažem. Važno mi je zato što važno mi je da napravim kontakt prvo sa ovom sredinom. Važni su kontakti koje sam već ostvarila ovde sa ljudima iz profesije, sa kustosima, sa drugim umetnicima. Važno mi je da vidim kakva je scena ovde i šta ovde ljudi imaju da kažu, umetnici. I naravno pravim taj odnos svog rada prema tom radu, prema radovima koje ovde vidim i prema sceni koja ovde postoji. Tako da mi važno mi je, to je u stvari za mene je moj rad kom jedna non-stop komunikacija, znači konstantna komunikacija sa svim, sa ljudima, sa mestima, sa prostorima gde idem. Tako da sve su to neke informacije koje doprinose mom viđenju sveta i kako ja posle to sve reflektujem u svom radu. Da li je vizuelna umetnost slično muzici u prednosti u odnosu na ostale
umetnosti u smislu komunikativnosti sa publikom. Prosto nije potreban prevod. Ja smatram da je to neki prerekvizit da je rad dobar. Ako rad komunicira na tom vizualnom nivou i samo na tom vizualnom nivou, onda je to rad koji publika može da čita i s kojim može da komunicira. Ako rad morate da još dodatno objašnjavate, znači da imate taj didaktički neki segment koji vas upućuje na narativ rada i na koncept rada, onda je to malo teže razumevanje i ta komunikacija nije više toliko direktna. Zato ja u principu volim da moj rad direktno komunicira sa publikom i da direktno prenosi tu poruku. Znači, koristim se vizuelnim sredstvima da to postignem. To su ono što je Miroslav pričao, materijali, koncept, forma rada, estetika, moja lična poetika. I pokušavam sa time da prenesem poruku koja mi je važna i koju želim da publika primi. I živite u bogatoj zemlji, razvijenoj zemlji, jel, u Kanadi. I zanima me kakva je, nemamo često priliku da čujemo, kakva je scena tamo. Kanada, mislim, i Srbija imaju tu sličnost što su jedna i druga zemlja su nekako u senci tih velikih slonova, da kažem, kultura, to je s jedne strane Kanada u senci Amerike, a ovde Srbija u senci Evropske unije i Evrope. I na neki način oba ta dva tržišta moraju da se bore sa tim gigantima koji imaju primat i svako se bori na svoj način. Sad, Kanada jeste bogata zemlja i oni imaju ono što i meni lično pomaže u mojoj karijeri, oni postoje ti fondovi koji su na nivou države, koji su fondovi saveta. Za otkup umetničkih dela? Ne, za otkup. To su fondovi koji vam pomažu da realizujete svoj rad. Dobro, znači, to su fondovi koji vam pomažu u produkciji i u vašem svakodnevnom životu. Znači, oni odvajaju neki određeni broj sredstava i za vaš normalan život, za ono što trošite na svoj život. A isto tako za studio, recimo, i za materijale, i za ono što je potrebno za produkciju. I ti grantovi su zaista esencijalni da bi neka karijera kao što je moja karijera mogla da se ostvari u ovom obimu i da bude toliko konzistentna, da kažem, da taj jedan dugački period od 30 i nešto godina ja konstantno stvaram i stvaram novu produkciju. Međutim, šta je, u čemu je Kanada nije tako dobra, je ta neka promocija u stvari umetnosti. Ona zaostaje, ja ću da kažem, ako hrabro, iza Srbije vrlo, vrlo mnogo ovde. Govorite o medijskoj promociji? Govorimo o medijskom prisustvu, govorimo o medijskom praćenju kulture, kulturnih događaja. Govorim isto tako o entuzijazmu koji ljudi koji su u ovoj profesiji imaju za svoj rad, znači za njihov profesionalizam, njihov angažman, njihov trud, iako znamo da sredstva za kulturu u Srbiji nisu nikakva, da kažem, jako mala. Znači, nisu dovoljne da se ostvaruju veliki i važni projekti. Ipak se nađe neki način da se to sve desi i plus toga jako puno kataloga se štampa. Znači, u Kanadi apsolutno ne možete da vidite katalog čak ni kad su u pitanju velike izložbe. Tako da su to neki dispariteti, neke stvari koje možda čak nisu ni shvatljive. I ovde takođe postoje puno više otkupa radova na nivou muzeja nego što postoje u Kanadi. U Kanadi uglavnom umetnici poklanjaju svoje radove. Tako da je to vrlo konfuzno. U smislu, postoji velike pare koje se daju na umetnost i koje su na tim, kažem, Canada Council ima veliki fond i Ontario i Toronto, ali to su, kažem, samo distribuirane pare na produkciju, na umetnički rad, ali posle toga plasman umetničkog dela je u stvari plasman i otkup tih radova ne sledi to. Tako da su oni u stvari negde fragmentirani i nekako dislocirani te institucije jedne od drugih. Ne postoji neka veza koja je uzročno-posledična, koja taj dalje rad promoviše i stavlja ga u muzeje i promoviše ga na nekoj izlagačkoj sceni. Eto, to je zato u Kanadi ja imam osjećaj da uvek počinjem od nule. I zato imam i toliko puno izložbi, jer stalno kreće ta moja neka borba da se etabliram ponovo i ponovo. I ljudi tamo imaju jako, u kulturi i svugde, imaju jako malu, kratko tu memoriju. Znači, ne pamte dugo ono što ste uradili prethodno. Znači, uvek postoji taj točak, mora stalno da se vrti negde.
Eto, to imam je nekak kratki prikaz scene. Razumet ćemo ovo kao kompliment našoj sredini. Apsolutno, molim vas. Jer to je zaista fascinantno meni kad dolazim iz tih... Mislim, ja mogu da poredim, to je moja prednost. I ja pokušavam negde da imam... Da se iz jedne i iz druge sredine nekako dobijem tu dobru energiju. Ono što je dobro, ja to nekako prihvatim i imam benefit od toga. I da li će se na vašim radovima, pored crne, bele i crvene, pojaviti još neka boja? Pa ja mislim da i postoji neka, kako bih rekla, to je roza, ali pink. Aha, onako, dobro. Neka, to nije samo neki blagi rastvor crvene, je tu još jedna ekstra boja. Ali da, to ne znam, to je zaista stvar neke intuicije, osjećaja. Čak i mogu da kažem, taj izbor boja nije nešto što sam ja donela svesno, nego je prosto tema i ono čime se ja bavim nametnulo taj izbor boje i taj neki spektar boje koji je sveden i koji opet ima jako puno značenja, nekog asocijativnog značenja. Gde se boje sve vezuju za neke važne iskustva u životu, da kažemo tako. I da li gledate izložbe sada dok ste u Beogradu, druge izložbe? Da, uvek se trudim da pratim, ali trenutno ne u tom intenzitetu, pošto imam drugih obaveza, ali obavezno pratim sve što se dešava na sceni, naravno, to mi je jako važno. Vesna, hvala vam na razgovor. Hvala puno. I love you. I love you.